Sada idemo do Sever Banata, jer četiri mlada benda iz Kikinde odlučile su da rock'n'roll vrate u škole. A šta ih to motiviše da nove generacije koja je okrenuta nekom drugačijem zvuku predstave klasike domaće i strane rock muzike? To će nam reći naša Lidija. Lidija, evo da čujemo na koji način su to ovi mladi Kikinđani vratili rock'n'roll u školu. Evo, pokušavaju da ga vrate. Svoj prvi nastup imaće u četvrtak u Kikinskoj osnovnoj školi Jovan Popović. Oni su vredni, evo i sada vežbaju. A morat ću i ja sama sebe da ispravim. Nisu četiri benda, pet bendova se čak okupilo. Dakle, zaista mnogo njih. Zato smo mi morali da izađemo u dvorište muzičkog studija Maus, gde oni inače vežbaju, jer u samom studiju nema dovoljno mesta da svi oni budu i da ih prikažemo na pravi način. Ipak, svi njihovi predstavnici su ovde sa nama. Evo, za početak je tu ko? Ja sam Andreja iz benda Phoenix. Radi se o koncertu studija Mausa, akcija. Uz male kikinske bubnjare i pet bendova vraćat ćemo rock muziku i kvalitetnu muziku u škole. Andreja, šta vas je to motivisalo? Više nas je motivisala ljubav prema muzici i prvenstveno naša ista razmišljanja i iste želje da postignemo što se tiče muzike. Želimo da što više kvalitetnije muzike pokažemo deci i naravno i starijim osobama i nadamo se da ćemo to uspeti. Verujemo da će biti tako, a sada ćemo čuti ko je to još bend u četvrtak na repertoaru. Dakle, ti si? Ja sam Mihajlo, iz benda Metallic Gate. Sviram u četvrtak u 5 sati. Mihajlo, kaži nam kakav ste to repertoar pripremili. Mi smo u našoj najavi rekli da je to klasični rock domaći i strani. Šta to zapravo obuhvata, koji su to bendovi, šta je ono što vi zapravo slušate? E pa baš nije klasično, mi sviramo rock i metal uglavnom. Tako na primjer Metallicu, Iron Maiden, Panteru i druge bendove. Repertoar za četvrtak uglavnom smo spremili Metallicu i Panteru i to je to. Kako ste formirali repertoar uopšte? Pa prvo kad smo stigli, kad smo prvi put bili na prvoj probi, odlučili smo da sviramo metal i grunge, zato što nam je to najviše, kako da kažem, ležalo. Najviše nam je to odgovaralo. Hvala ti mnogo. Treći bend, jedan od, u stvari, od pet bendova koji će nastupiti u četvrtak je i... Ja sam Marko Opačić iz benda Čelični. Tu smo već nekih 2 godine kao bend i ja bih rekao da smo prilično okej. Da, verujem da jeste. Kakva su vam zapravo očekivanja od samog četvrtka? Nije to samo četvrtak. Četvrtak je neka vaša polazna osnova. Kakva su vam očekivanja od vašeg okupljanja i od toga što svirate i šta zapravo smatrate da ćete videti kada budete nastupali prvi put pred kikinskim osnovcima? Pa ja se lično nadam da će naša publika uživati da slušaju nas kao što mi uživamo da sviramo. Jer ja se lično nadam da ćemo uspeti jako dobro da odsviramo sve i da će svi uživati u koncertu. Da, ne sumnjamo da će biti tako. Evo još jedna devojka sa nama, da čujemo tvoje ime. Ja sam Iva Plemić iz benda Dogma. Postojimo već 2,5 godine, otprilike manje više, i sviramo uglavnom Meksiju i domaći rock. Iva, zašto baš rock? Rock muzika je bila svirana kada je bivša Jugoslavija bila na svom, da kažem, najvišem nivou i najsušenija je bila ta muzika. Mi bi volili da vratimo tako neki sličan period, zato što tada su se ljudi mučili i stvarno zapravo trudili da osnuju kvalitetnu muziku i da priređuju nešto što je, da kažem, emocionalno povezano sa njihovom publikom, za razliku od danas, pa hoćemo to da povratimo na scenu. Misliš li da ćete uspjeti? Naravno. Naravno da hoćete. Peti bend je? Osmijom. Ja sam Nikodim Gajski iz Osmijoma koji je postojao pa od pre nedelju dana ili možda malo više. I svirat ćemo u četvrtak oko 9 sati. I ništa, uglavnom samo želimo da se dobro zabavimo i da
najbolje odziramo što možemo. Nikodine, da li tvoja generacija sluša rock muziku? Šta je ono što čujete kada pričate u školi, kada govorite o onome čime se bavite, o svom hobiju? Kakva je povratna reakcija? Pa, uglavnom, jako malo njih zaista sluša takvu muziku, nažalost, ali mi ćemo pokušati da proširimo interese i da se nekom možda zaista i svidi muzika opet i da počnu da je slušaju. Da, ne sumnjamo da će biti tako. Hvala vam svima mnogo. Eto, kao što ste čuli, vraća se rock'n'roll u kikinske škole, vraća se u Kikindu i to koga vraća, vraćaju ga mladi ljudi, pa imali lepše slike evo za sam kraj našeg druženja iz ovog lepog dvorišta, iz ove zaista savršene ekipe. Šaljemo veliki pozdrav od dežurne ekipe sa Severa Banata. Toliko.